Prvo počne da... Ale počuje, pa počuje, ale ova, kada mora boba da te prepravi. Dobro. Sudija. Da, ti nije kaj sam tu. Dobro, bravo. Gaču, gaču se gaču. Ne, prvo počuje. Milo je prava... U kar ti pogaču? Želim te ti čaku... Da, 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 I gdje mi se joj? Pa zviše. Prvo pučle, prvo pučle. Dakle, gospate, učavcu te, a četiri romance, tako što je čaveni. A čas je ne červeni. A ja džal si mi, ja džal sa spigacom. Džal, u redu. Mile, kje je bila te pučavki tamo? Me da ne sam me familija, sve mi redu. Me da ne sam me familija, sve mi redu. Te pučavki... Me pa posaj mi, ko sam? Ja si jedan religija. Može. E, vale sa tečom jednom čakama. Ako može, privatne sa tečom jednom čakama, den vale. Ne, pa se je čudetno te pošla. Eto, eto, pošla će dati. Dobro. Mangal, den vale. Ovo, še ću vidjeti pijet u drugu. Mangal, den vale. Ajde, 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 dobro, bak, to vana je ima to još. Najvatko, ne bi šo postali. Ne bi šo te čelo si. Mali bilač je čumino pe čučava na sinu. Pa čučava po glasbu normalno. Da sam se baš meke na nema naočare. Ajde, dičim. Ajde, ko se dičim što da ocali. Prvo, je gesta da znači. Kad ne je koji. Si, aš tako i kako i. Ale nego je to nekde. Já, ať se to děje. Na pět. Jsem si samo. Kdo mi se dělá? Kdo kalí, švace. Kdo to bude ten první komedie pět, nego jen dal. Byla na čeri. Nemá věc. Nemá věc, ano, bude. Mete potřeba. Ima čovjek da se komedija pesa. A koji ima čovjek? A koji ti je, a fata isto. Tako li ja? E, tako li je. E, kje vedi, kje ću nam neko potrebno imu? E, kje ne ikte htaj samo. Ne ti htaj čisto. Ne bata mi se kje. Ne bata, ono se stupio. A ne go svato, kad će leći rvej. Pričo ove govore, ja. Pričo me pude nosa. Te nam razim pe, te nam ham pe, te nam rzom pe, te nam den pe rumaja, te poštujim pe uvek, kaj god idi čem pe, te pomošilim džodelom, kaj god i si, jedan de volja, jedan de ne volja, uvek te vem, nikad te nam rzom tu men, nikad te nam ham tu men, nikad te nam pe, nikad te bila što svatko. Kako mrazim po lomčeva mrdoga, ti jedan to kako mi. Po lomčeva, kako si si? Ej, ja te. Daj Bože, daj Bože, nekaj romanđe, baktalon. Nego svatu nekaj baktalon, odjel, odjel samo želim. Vrešenca. Ja, odjel te od Čirvosi. Kuška Bog, baš normalno, baš ja. Ja kada trebu polako. Ja te bre dani prstotu, gdje te ješi kaj ti će lopu. Stalbe mu nuku? Ja, tako gdje ja pale koreću. Pa vajde ti će. Telefon. E, pa vajde, trebu Čirvo. Isto. Ali kaj je slabo, pa bej, bilo je tu bejka galbeno. Pa tu bejka galbeno. Sa sam pan mlađi je zamstak. Zamstak. Žena brak zamstak, tu gudarik, tu djevo čirske i gudar biće. A ga pa djeno marno? Ja ne pa djeno marno. A ne baka no sa stipe. A ne baka no sa stipe. Bo tebe šenca, te nam razim tebe nikad? Nikad. Te našo ne vreko so pričol? Te vene čorve sa cvete ću demiran da si vas oko krsto soka do misline soka no mislenđe. Te pomožu ti mi odelo tu menđe i tu mariša venđe. Vese će pralesi. To go želim te ispunil petu mi je. Petu menđe ja, za mome. Ajde, pa gemeno sa stipendiju, bah, u tebe šenca. Ege, pa če? Ja. Pa gemeno, gdje to zvojim? Slobodno, kna. Lente, bo lente menđe ono lom, kana ka omrazil pe omarno, ka u lom, a to se tu menđe. Menđe učo ne. Če puno omarno, a če dao peko begi. Ajde. Бах, и тут съм те ром, бах, и си те напланирам ми. Аз те па листо за вас. Съм те напланирам. Да, бо си ме това. Комаданко, камалата, че не може да се казва. Да, да.
Aj, plus sam slabo magnesa. Kada ne se ovdje tu tebe i šolimo to zvore, ki ja hvala kad će nemađu. Hvala kad će se hvala. Dobre, kume je hvala, Marko na levo. Masa, masa. Ti masa. I šale do granice, brudo. Ajde, ne kao tu mi dio, ti bi pej bo slavitali. Hvala. Kako bi kako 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 Ej, ja mi će prošao meni. Ja. Miško. Ja na vas sam. Ajde. Ajde, to Bartolo, umaro. Čini mi besa na kuću. Kako? Čisto vas se tebe šem. Pa dobro, mom, cigare. Pa ne, pa ne, pa ja. Ajde, ti ne bih kao tu maro, ti će dvete. Bartolo, u te brešenca, sad su želine, ne vrstate. Zelku me na besa, sa stipe, napred tu. Hajde, te vidi. Te samo kao otacu mi njih svaku samo kao otacu. A kada me šukari sad mi on prives šukar sa. Svako veselje pe vreba moram se na vilpe kada se sam tebala me vreba. To je normalno, to je normalno. Jel da, a će već veći sada se posle veselje kume. Nema. Za to treba dogovor. Za to treba jak dogovor. Prvo se kumpi da. Kad može, kad treba da dozvoje. Ja mi se nisam kao, ja sam nisam. Sve je ostalo, jesi još. Jer onda će već i cara da čipa se ostalo. Ajko, ajko ne je još ugljeni moj čipa, ali si tu gođi. Sad počeo mačar, sad počeo mačar. Čip, čip, podamo. Al pende mora da upale.